onako grupišu se ljudi, situacije se menjaju, tako da, mislim, kod mene ti je generalno negdje onako zdrava energija, zdrav razum, hvala Bogu, sa pomeric mjesta. Prema ko ti je to rekao? Pa, ko ti je potvrdio da si zdrava razum? Pa, gledajući samoj sebi. Samoj sebi, gledajući na druge odnose i na tuđa ponašanja, verujem da je to tako. Uh-huh. Majo, ove nedelje si također imala učestale i burne rasprave kako sa Aneli, tako sa Janjušem, tako i Soboje u isto vrijeme. Reci mi, kako dolazi do toga? Da. Oni kažu, govorili su, mi ne možemo da živimo nje, ona nas stalno provocira, ona stalno čačka, ona hoće reakciju, hoće da vređa, hoće da izazove da. Na tu neku raspravu, a nama je lepo, mi je ne primećujemo, nikog ne diramo i ne znamo što se na nas kače. Da, evo sad ću ti reći situaciju. Oni to okreću u njihovu korist da bi to stvarno izgledalo tako, međutim, ne, nije tačno. Janjuš, vidim da od kako se vratio, zapravo je video kako stoje stvari na polju, kao što smo mogli da čujemo iz njegovih usta, rekao je, mislim da ga to negdje tišti, da je zapravo shvatio kako ljudi realnije i bistrije gledaju na njihov odnos. To što oni misle da su topi, što ih ovi ljudi ovdje aplaudiraju po leđima, izvinjam se, kad prave gluposti, kad prave neke situacije i misle da su dobri, zapravo nisu. Oni komentarišu kako ja njih provociram, kako ja njih vređam. To nije istina. Istina je da ću ja uvek odgovoriti kada mene neko prvi uvredi. Imali smo priliku da vidimo da su oni, otkako se Janjuš vratio drugi put, normalan je bio, negdje onako smo imali tu korektnu relaciju, čak sam ispala prema njemu i fair, više nego što je zaslužio od mene, s obzirom na to kako smo mi imali situacije u našim odnosima. Aneli je po mom mišljenju jedan ozbiljan folirant, jedna prevarantkinja koja je njega obrlatila i ja mislim da je on zavračen. Da. A čekaj, jel si to pričala o Nomad sa Jovanom Cijanović kroz neko zezanje, kroz šalu ili stvarno? Ne, ja sam mrtvo ozbiljna, mrtvo ozbiljna. A koga je zamađio? Pa ne znam, verovatno vidiš ti da iz nje isteruju đavole. Ja iskreno u te stvari ne verujem, Darko. Ja samo verujem u Boga, ali gledajući na nju kako onako sva kao ta neka veštica. Jako... Ona ti liči na vešticu? Prava, prava veštica, ona zlobna. Šta to ima kao što imaju veštice? Ima te ona onaj podli osmeh. Nekako, ne znam, mislim da je Janjuš slep pred očima. Kad to kažem, ne vidi realno stanje. Mislim da Aneli od njega pravi jednu ozbiljnu budaletinu koja ne može da kontroliše svoje nagone. Šta nas nagone ili emocije? Sad ću ti reći. I nagone i emocije. Prvenstveno, kolike god emocije ti da imaš, ti si roditelj. I on baš kada je komentarisao, moraš da vodiš računa. Oni prvo nemaju 20 godina. Oni imaju 40, Janjuš imaju 40 godina, 38, nebito, Aneli 35. Znači, vi ste ozbiljni ljudi, ostvareni po nekim ozbiljnim životnim pitanjima, konkretno što se porodice tiče, ne govorimo o nekim drugim stvarima. Znači, vi morate da budete ti koji ćete da vodite računa o svom ponašanju. Ne, njima je bitno... Oni kažu Maja Marinković, jedna Maja je našla nama da priča. Maja Marinković. Maja koja je ovdje radila šta sve nije i tako. Naravno, ja nemam dete. Ja kad budem imala sutra, hvala Bogu, a to će se desiti, jednog dana svoje dete, svog muža, ja ću svoj brak čuvati kao zmija noge i svoju decu. I nikada neću dozvoliti da dožive transfer blama ovdje kada bude to bilo tako. Ovako, kada sam devojka, kada sam slobodna, meni je dozvoljeno, ne mogu kažem sve i da se vadim na to. Ne, to nije vađenje. Ja svojim ponašanjem sad trenutno pokazujem svoju promjenu. Nikada neću doći ovdje i reći, jao Darko, ja sam fina, jao Darko, ja sam se promijenila. Nikada to neću reći. Ja ću svojim, znam da je smešno, ja ću svojim ponašanjem pokazati da je to tako. A oni su negdje ljudi koji imaju jako slične živote, poročne, onako... Ali veraš u promjenu? Ili veraš ako si bila takva ili on bio ovakav, da je ona imala brdo nekih grešaka u svojoj prošlosti, isto tako i on, ali da možda ta ljubav koja se javila je dovoljno velika da može da nas oplemeni, da nas promeni, ne. Da ti budeš drugačiji, ja da budem drugačiji, da zajedno stvaramo nešto lepo. Bože me, oprosti, pitaš me gluposti, vidi Darko, izvini što ti tako kažu. Što? Ali, znaš kako, čovjek prvenstveno, znači ne možeš ti da menjaš nekog drugog. Možeš da promjeniš sebe. Osobu zavoliš takvu kakva jeste. Znaš, uzaludno je pokušavati promeniti svog partnera. Mogu neke određene stvari... Dora, ali ti si, Majo, izvini, pričala ranije, peto, ja s Janjušem kad sam bila sam luda, divlja, ovako, onakva. Prouzrokovo je to zato što je on to
prouzrokovao u meni, a s druge strane, kad sam bila sa čorbom, videli ste kako da mogu da budem normalna. Apsolutno. Mislim da u nama se bude te neke stvari, ali ja sam tad bila klinka. Ja sam imala 23-24 godine. Ne bih sigurno, evo, i u drugim odnosima sam nekim, ja isto imala reakcije i ponašanje katastrofalno. Da, zato što sam volela, stvarno volela iskreno, a pored sebe sam imala nekog ko me je pravio budalom, ko je radio neke stvari meni iza leđa, a naravno ja nisam glupa i jednostavno videla sam to, imala sam reakcije kakve sam imala. Ali, kažem ti, velika je razlika kada to neko radi sa 25 godina, 20 godina i kada radi u 35-40. Pritom, na sve to imaš decu. Kad to kažem, ja ništa to ne omalovažam. Ja samo kažem da trebaju ljudi da misle o tome. Znači, ti u startu ne odgovaraš za jedan život, svoj život. Odgovaraš za dva života. To je deo tebe, polovina tebe. I to je negde tvoja lična odgovornost. Mislim, na što to liči? Da, vrlo bitna stvar. Kada sam rekao što nas razlikuje od životinja, moć govora i nagon. Znači, oni svoj životinski nagon ne mogu da suzbiju i ne mogu da se iskontrolišu, da stave neke stvari koje su životne važnosti kao prioritet, da misle na to, nego im je bitnije da izvineš da se pare kao životinje, da se pare, tako je, znaš, ili da, kako već, da se izrazi. Oni kažu da vode ljubav. Ma pusti ti to. Znamo mi odlično. Mislim, nije ni nas donela roda. Ništa, to nije van svake pameti. Meni to mama i tata pričali ceo život. Da nas je roda donela. Uuu, kamo lepe strane. I da zato imam taj kao kljun, taj nos, pa znaš. Darko, ti si meni presudak, ali nemojmo da mi skreneš misao. Znam što pričam vrlo dobro. Hoću da kažem da ovaj... Aneli je jako zlobna osoba, jako kvarna osoba, namazana i neko je ko podbada sa strane i prvenstveno... A kako? Imaš neki primjer situacije? Imam primjer, da. Ona je ustala za navođenje, navela mene kao ne znam kakvu osobu, ne mogu sad da se setim tačno ankete. Danas ste poltrone birali ili kad ili juče, a pre toga ste imali isto da neku anketu. Apsolutno, poltrone, da, to su drugi ljudi, ne nazivam njih poltronima, to nisu, ali imaju poltrone. Naprimer, navela me je i onda je svašta nešto, ona kaže ona mene vređa, ona mene udara na moje čistvo, ne, ja ti samo dajem argumente za ono što ti obrazlažem u svom izlaganju, jer ti si neko ko ovde se ne ponaša kao primer dobre majke, dobre žene, dobre partnerke. Znači, faktički, kad malo zagrebamo u suštinu, evo moram da ti kažem, ovi ljubavni odnosi, ja mislim da ovaj svet da izvinjaš Darko otišao u tri lepe PM. Zbog čega? Evo ti, odnos. Ša i Miona. Šta im fali, imaju savršenu. Miona je ušla u reality s tim da ima dečka, je li tako? Ša je ušao kao još uvek zvanično na papiru oženjen čovek. Znači, ja ne govorim o to oženjen i ovo ono. Ja sam rekao da žene... Već si nekom to pričala kad ste klopali za stole. Tako je. Da žene svoje kerove vežu, znači mene tuđi brakovi ne interesuju. Ja kad budem... Od kad? Život. Ja kad budem imala svoj, ja ću ga čuvati. Znači, nikome ne morališ. A tuđe reču vam brakove. Ne, to me ne interesuju. To odmah da se znamo. Da znamo na što mi... Znači, ti si faktički kao zauzeta devojka pikirala oženjenog čoveka. Znači, ti si u startu ljubavnica i u vezi si sa čovekom koji je oženjen. Drugi primer. A to je kao oni nazivaju to vezu. Ne, to je za mene prevara, preljubaš, valerisanje. Drugi odnos, Anđela i Anita. On ušao kao slobodan muškarac, ima pravo da radi šta hoće, ali mislim da je ušao pripremljen na taj reality mod, da istraje do kraja zbog čega iz njemu poznatih razloga. Anita... još uvek zvanično udata žena za matoru. Ali ne, u Srbiji smo. Taj brak ne važi. Inače, brak je država. Mislim, ironičan sam, buda lažna. Znači, imamo veliku ljubav, famoznu, famoznu ljubav koju, jel, to se top. Full. Devojka je još uvek udata. Što znači da si ti jedna preljubnica, on švaler. Tako ispada. Treći odnos, Aneli i Janjo. Znači, pričamo o svim tim... bitnijim, ajde da kažem, ljubavnim odnosima u kući, gdje su mene dobrome lopatama još nisu gađali kada sam imala tu veze, a ja ti sad dajem argumente i činjenice ljubavnih odnosa u kući. Treći odnos, Aneli i Janjuš. Aneli kaže da nisu isterivali đavola iz nje i da je udata, još uvek. Znači, ako si ti udata,
onda si ti, onda je Janjuš Švaler, ali tako, ili kako se kaže to, preljubnik, a ona preljubnica. Znači, faktički imamo još jednu ženu u braku. Ali kako je zauzeta sa Asminom, ako je Asmin taj koji je ostavio i otišao za stanijom? Okej, ali pričamo o papirima. Ali ovo nije papir, ovo je bilo versko venčanje. A to onda nema veze. Ne kažem da nema veze. To onda zanemarimo. Ne kažem, nego ne znam u islamskoj veri kako se taj brak koji je sklopljen po tim pravilima... Ja sam ti navela samo tri primjera, nisam se uhvatila konkretno za Neli Janjuša. Hoću ti kažem, dok ovaj svet ide, drago mi je da su se ljudi upametili da sad... Ali Majo, sad sigurno bi te mnogi pitali, kako Maja da priča dok ovaj svet ide, ovaj oženjen, a vara ženu, ova udata, vara ima švalera, kad si ti... I šta ti uvek kažu, ukrala si najbolje drugarici muža, razvela si čoveka, bila s ovim oženjenim. Tako je istina, ja sve to pravim. I kako sad Maja može da nam drži propredi, kuda ide ovaj svet? Mogu, zato što nisam ja udata. Da, ja nisam udata, ja sam reka Darko, ovako da me shvate ozbiljnije, da ja tuđe brakove neću da čuvam. Mene ne interesuje. Vidi, ako je neko oženjen, izvolite, dami gospodo, muževi i žene, čuvajte bre svoje partnere. Ali, kad ja sutra budem, znači, pitanje je, koliko je taj odnos dobar ako treće lice, ako dozvole da se treće lice umeša u taj odnos. Znači, moramo da budemo realni. Mene ovde samo lopatama što nisu gađali kada sam ušao u vezu sa tada slobodnim čorbom. Znači, da budemo realni. Stavimo onako stvari kako stoje crno na belo. Ja nikada ne morališem. Ja kažem, ja sam ovde najgore, ali pored ovakvih ološa i foliranata, veruj mi, čisto zlato. Prema tome, što se Aneli i Janjuša tiče... A sijaš, ali blještiš, trebalo je naočare da sunce dostane. Ja, hvala. Trudim se da izgledam lepo. Da, Janjuš, ko Janjuš, naravno, ne vidi pred očima. Mislim da je čovek totalno odlepio, da je izgubio kompas. Ja razumem njegovu situaciju i jako mi je žao zbog svega toga. Negde smatram da ako se loše osjeća, a verujem da se loše osjeća, ne treba da ulazi u verbalne rasprave, tačnije i fizički da nasrće na ljude po kući, već trebaš da sačuvaš sebe, svoje neke stvari koje su ti prioritet u životu, a ne da ustaješ da navodiš mene, poznavajući mene kao neko ko je bio dugo sa mnom, moraš da znaš da ja nisam... Ja razumem šta pričaš, ali opet se onda postavlja pitanje, pa ako dobijete neku anketu da se izjasnite, navedi tri osobe koje su ovakve ili onakve, opet negde se od vas očekuje da budete iskreni i da navedeš ono što misliš. Prosto ne možete onda da sedite da ne iznosite vaše mišljenje. Naravno, ja uvek iznosim svoje mišljenje. Ja prvo ustanem i kažem onako kako jeste. A što je onda problem ako tebe Aneli navede za neku titulu, a pritom u tom navođenju te, na primjer, ne izvređa ili ne kaže nešto? Zato što to nije bilo tako. Ona je mene izvređala. Sneža Kušadasi je mene navela kao najdostojanstveniju osobu. Tim me je podigao tadašnji vođe da prokomentarišem. Ja sam ustala i krenula da navodim. Oni su poskakali i krenuli sa mnom u svađu. Šta očekuješ da ti ja ćutim? Pa ja ne ćutim svom tati za neke stvari koji me vaspitavao od 15 meseci, a ne da ćutim mojim idiotima ovde u kući. Ja se izvinjam što ovako pričam, ali stvarno ne mogu da budem folirat. I drago mi je kada je izašao, kada su bila pitanja novinara, baš ti si postavljao pitanja, on kaže, ja mogu da mi ovo, mogu da mi... Mislim, sram ti bilo. Koliko godina imaš, na koji način se obrećaš? Da ti kažem ja nešto. Veruj mi, to je njega udarilo u glavu. Realnost ih je... On kaže da ga to ne dotiče. A, vidimo pa dva dana. Da su mu zapravo dali veter u leđa i snagu da... Jesu. Im tek sad dokaže su. Jesu. Šta da im dokazuje? Pa nisu ljudi ludi. Ljudi vide. To su foliranti jedni koji ovde u 40 i nešto godina rade neke stvari. Čekaj, ili su foliranti oboje ili je folirantkinja Aneli? Pošto ti si govorila, ja vidim da su on zaljubio i to ne krijem, priznajem, ali ona ne. Zaljubio se kod tele u šarena vrata bulju u nju. Da, zaljubio se, Janjuš ima emociju, ali Janjuš je neko ko je karakterno labilan prema ženama. On je takav. Znaš, on kad je bio u braku, počeo me slaču signum papire za razvod braka, on i dalje je bio u odnosu sa mnom. Ništa to nije sporno. On se jeste zaljubio, on ima emociju. Ali ovo je prevarantkinja koja... Moram ti kažem jednu stvar, Darko. Koju? Ovdje je negde došlo do prirodne selekcije. Znaš kako, metaforički rečeno. Sodoma i Gomora, kurve sa kurvama, klinke sa matorcima. Šta hoću da kažem sa tim? Da su negde se prirodno udružili ljudi Anita, Slađa Lazić, Aneli, znači to su ti negde, samo pogledaš, ova se udala Anita zbog para i neće da živi u blatu, došla tamo iz Tri Lepe, hoće da živi u Beogradu. Znači, spremna si da se udaš za ženu lažno i dalje da budeš u braku, da se lažno
tu kidaš, nerviraš ovo, ono i kad uđeš neko vrata, pop, odjednom si zaljubljena, zarad višeg cilja. Znači, sponzoruša. Ova druga, slađa. Priča ustane, kaže, mene je blam što je drugarica došla, s kojim autom? Fiat Punto. Eto, Fiat Punto po mene. Konobarima prosipa led u Einzer. Decu tere se pareja. Tako je, da. Prema obezbeđenju se ponaša bahato, prema taksistima. Pa dobro, ona je slađa blinda. Uf, wow, pa ja sam Maja Marinković, pa imam poštovanje prema svim ljudima. Pa šta? Šta to znači? Što smo došli ovdje, glumimo budale i cirkuske mečke, sad mi treba ponižavamo neke ljude koji rade za dnevnicu od 2-3 hiljade. Apsolutno da ne. Naravno da ne. To ti kažem. Ja sa mnom u društvu, veruj mi. Ja... Jel ona u toj kategoriji sa amatorcima? Da. Naravno da jeste. Pa to ona sama rekla. Izvini. Te plan što se uopšte družila s njom? Vidi, da ti kažem nešto. Ona je meni bila tu kad je meni bilo jako teško. Prošle godine. Ja te neke stvari... A ti se razočarala zato što si shvatila da ona nije bila tu zato što ti je iskren i veliki prijatelj, nego zarad kadra, zato što je Maja Marinković bitna tada, u nekoj priči, na nekom streamu, neko je gleda, pa hajde da je tešim da ja budem super drugarica. Da, mislim da nije ispala prijatelj prema meni. Kaže ona, što si ti meni poslala tortu iz Madrida? Pa šta? Pa samim tim to je lep gest. Ja sam šmeker. Vidi, ja neću da odem na more, kod mene se zna, meni nikad ne može niko od piće da plati. Ja sve svoje u životu plaću. Znači, ja nisam devojka koja juri pare, koja juri lovatore, meni je to odvrto, meni je to fuj. Okej, svako ima pravo u životu da radi šta god hoće, kao i Aneli što juri te lovatore, fuj, meni se to gadi, ali imaju pravo, ne kažem, to je njihov život. Ali kada si sa mnom u društvu, ja nisam znala da je to tako, kada si sa mnom u društvu, te stvari ne možeš da radiš. Jednostavno, ja sam vidjela kako stoje stvari. Kaže ona, što mi nisi rekla preko telefona? Htjela sam kulturno da iskuliram. Što sam trebala da uzem sad... Da uhvatiš krivinu i da se udaljite i ćao. Naravno. Nisam htjela negdje da je, znaš, ono, totalno masakriram i da kažem onako kako zapravo jeste. Ali veruj mi, što je najcrnje od svega, ja ništa nisam rekla. Što? Šta se zapravo dešava? Ti si samo obrise priče. Vidi, niti ću reći, neće to moći od mene niko da izvuče. A postoji nešto stvarno krupno? Naravno da postoje stvari koje su mi ozbiljno zasmetale, ali ja nisam taj... Ali ona zna na što misliš kada pokaže? Vrlo dobro ona zna na što ja mislim. A da li deliš moj utisak da slađa nekako, pa i ranije si ti u nekoliko navrata znala da je bocneš u komentari sam za stolom na taj neki način da te možda razočaraju ili tako dalje, ali ona sve dok nisi onako sve, ne sve, nego taj deo rekla. Nije imala, čini mi se, herca da sa tobom uđe u neku raspravu, da te pita, čekaj, šta ti lupetaš, o čemu ti pričaš? Da ti se suprostavi, ne kaže da se svađa, nego prosto da se suoči sa tobom. Nego je samo izbjegavala, ćutala dok si ti govorila. Da, zato što ona zna da ja znam sve. Ali ja nisam... Zna ona nešto o tebi, vidiš da to je shvaćeno kao pretnje ono što je pričala na krevetu. Vidi, o meni se zna apsolutno sve. Pa dobro, ali bile ste zajedno na moru, normalno da se poveriš, pisao mi ovo, idem s ovim, nešto, one ženske priče. Vidi, da ti kažem nešto, to su jedne takve budalaštine, nemam šta da krije, moj život je totalno transparentan. Ja sam na moru bila mjesec dana. Ona je sa mnom bila 7 do 10 dana posle toga otišla. Tebi svanulo. Meni svanulo, da. E, vidi, ali znaš šta je mene zabolelo? Daj koktel za celu plažu. To je, Darko, stvar koja je prelila čašu. Znači, da ljudi ne shvate, nije to problem druženje sa Anitom. Da neko ne shvati da je to kao Anita. Zbog Anite konkretno, nego zbog prve teme, usmo rečeno. Vidi, prošle godine su gledalci, ja malo kad bolje razmislim, shvatam da mene gledalci zapravo vole. Veruj mi. Kako? Kad ratuješ sa njima, naljutiš se. Ratujem ja, nema veze. Love-hate odnos. Malo se ja naljutim na njih, znaju oni mene, ali negde u suštini oni znaju kakav sam ja čovek, znaju da mi nekad postave pitanje da ja iz toga shvatim što oni meni hoće da kažu. Nekad shvatiš, nekad ne shvatiš. Ali ja nekad shvatim kasnije. Da. Evo konkretno za nju, prošle godine su meni postavljali pitanje uvijek da ona meni nije prijatelj. U tom smislu, i stvarno su mi davali argumente za to. Ona situacija kada je rekla da bi bila sa Janjušem još čovjekom bila trudna. Razumiješ? Pa onda to druženje sa Bilalom. Znaš, i sve te neke sitnice koje su bile, znaš, ja sam shvatila da se ona družila sa mnom zbog kadra, zbog garderobe. Ja ove godine više te stvari ne radim. Negde me iskoristila. Ove godine, ako si ti moj prijatelj, pritom ni Anita kao Anita, ali prošlo je 3 dana od žurke, ja baš sam čekala i rekla sam, ja sedim ono, znaš, ona se prošle godine, ja sam Zvezdanom u diskoteci, ona se naljutila što sam otišla na žurku, nisam joj rekla. A ti 3 dana mi se ne javljaš, kuliraš me i onda kao,
pošto kao nije to tako. Ne, nego jednostavno si videla što kaže Taki, tu u pravu, vidiš gde je dublje. Taki je svašta rekao. Neki je rekao. Mo neki je rekao. Kao svinja se valja u tom dubljem blatu, koritu, rekao da je gluva patka. Ma ne vidi da ti kažem nešto. Da nije tebe, ona ne bi izašla u novinama. Znaš kako, stvarno... E li imala one fazone dok ste bile na moru? Dobro, to sve devojke rade, ali da li si primetila da je to onako... prenaglašeno, ajde se slikamo, dođe da opalimo selfie, daj da te snimim, ajmo ovamo, ajde slikajmo, ajde da se slikamo, da se kačimo, ripostuj, tagovala sam te. Da, ali meni je mnogo zasmetalo, jer ja stvarno kada sam prolazila budu, veruj mi, mislim, ko je bio tu. Opsadno stanje. Naravno da jest, jer mene, koliko god ja grešila, mene ljudi prihvataju, jer ja sam iskrena. I jako sam prijatelja, da li ručala, da li pila, dobro, to ja moram da potvrdim. Tako je, u svakom trenutku ću ja ustati i ispoštovati osobu. I to, u tom separeu kada smo sedjele, on dođe devojčica sa slika, ona kao, e što si sela tu? I meni roletno, jer rekao, izvini, kako si ti to obraćaš, dete tu, ono, 13-14 godina, alo, sram te bilo. Ja to ne volim. Ne možeš, dođu ovde, budu jednu sezonu, u zvezde se misle da su neko i nešto, i onda omalovažavaju ljude. Fuj, i znaš, ono, kao, ja kao, volim lovu, volimo, jednostavno nismo mi isti svet. Ja kažem, šta ti prirodno, ne voliš lovu? Ja ne, ne. Koliko god da je, volim... Kako ne voliš lovu? Samo sekundu, volim, ali da je sama napravio. A pa nisam dobro, ja džabe pošteno. Ovde, naravno da je pošteno. Nisam ja džabe ovde 6 godina. Ne može nikad nijedan, neko da kaže da je meni nekad nešto dao, da me izdržavao. Nikad, ne, takav muškarac ne postoji. Ja sam tako, ja sam... Postoji. Ko? Taki. Taki, pa dobro, Taki je moj otac koji me je stvarno u životu pružio sve. Ali, i pored toga što mi je pružio, nikad nisam bila neradnica. Znači, ja sam ovde 6 godina... Dobro, kao klinka si radila, kao hostesa... Tako je, tako je, ja sam ovde 6 godina borim za sebe. I jednostavno, znaš, izborila sam se za sebe. Nikad nisam išla da radim neke stvari koje bi sutra mogli da me ukaljuju za život. Ono što sam... Radi to slađe? Ne znam. To nek priča ona. Ja ne A kako ne znaš? Pa ne, to mene ne zanimalo. Ne znaš ili ne želiš da kažeš? Očigledno, čim kaže da jednostavno... da voli lovu, da nikad ne bi bila sa nekim ko neće da je... Sponzor, materijalista. Materijalista, šta će to... Čekaj, stvarno dovodila tog nekog motorca na plažu, pa si ti... Ne, želim, to da komentarišem. Ukatila krivinu. Nije ovaj stvarno, ne bi bilo lepo, ali vidi, jednostavno, ne želim to da radim u svom životu. Mene takav glas nikad nije pratio. Ne kažem da sam svetica, da ne bude vidio ovo Maja. Nisam svetica. I ja sam bila s Janjušem kad je bio oženjen. I ja sam mnoge loše stvari uradila. Jesam. Ali iskreno, zato što sam ja tako htela. Jer sam volela. Nisam to radila zarad nečeg, znaš, da mi neko nešto u životu. Ne. Ja, na kraju kraja uvek sam bila ja ta koja je bila frajer u tim odnosima. Ja sam davala, ja sam. I nikad to ne zameram. Ali, izvini, onda ne možemo da budemo isti. To je to. Šta kažeš za Ša i Mionu, da li su uspeli da nađu balans ili, pošto ti spavaš tu dijagonalno njih, da li čuješ ta šuškanja u 9 ujutro? O, stvarno, vidim nešto mi je Ša u poslednje vreme, vidi ponašanje moje jezivo. Katastrofa. Šta tačno? Prema Mioni ili generalno? Prema Urošu. One psovke koje izgovara, mislim, morbidne, nema reći. To otac, majka, to je stvarno da ruši. Odvratno, vidi, negde, znaš, ono, najlakše mu tretirati slabijeg od sebe. E, otkud to da ste ti, Uroš, tako dobri sada? Mislim, njemu su i pričali na početku kada si ti ušla, ne treba tek tako da je napadaš. Napadaš je zato što, zbog Aneli, zato što si njen druga, njih dve se ne vole, pa zbog toga, ali pusti da ju poznaš. Pa sad ću ti reći. Međutim, evo i pričali su za poltrone, da nekada si bio Anelin poltron, a sada si se prešao to na Maju. Također, za Jovanu Cijanović kaže da je tvoj poltron. Ja sam ga prva navela da je bio poltron Aneli i Janjuša, da. A da li je sad tvoj poltron? Ne. Ja ovde ne, meni niko ne treba ovde da bude moj poltron. Pa ne kažem da ti tražiš svoje poltrone, nego ja prosto smatram da je za mene korisno da tebi budem poltron. Ne, znaš o čemu se radi? Ja, Uroš mali i mene uvek negde gotivio. Ja sam rekla i na samom ulazku, vidjet ćeš da će da me zgotivi. I stvarno jeste tako. Ja znam to da prepoznam. Aneli i Janjuš su njega koristili jer je Uroš sam po sebi jako smešan, interesantan, zanimljiv za reality. On je u njima video nešto što u životu svom nije imao, tu porodicu srećnu. Video je reality, ono, reality mamu i tatu. Mamu i tatu, kao se tebi Jelena Golubović. Ja, pozdrav za Jelena Golubović, volim te. Da, kao, stvarno je video to u njima. Međutim, znaju oni da je on zanimljiv, pa imao smešan klip, pa glumio je psa dva dana kada je Janjuš došao, bio je tu kada mu je bilo teško, da bi mu on rekao, ide makni se, tera ga iz rehaba. Znači, ti iskorišćavaš nekog, svi smo ti bili dobri, kad ti je bilo loše, a onda, kada si se pomirio s ovom opajdarom, onda ti niko ne valja. Razumeš? Zašto? Zato što ga je
omađijala, jednostavno čovek ne vidi pred očima. Majo, kad smo već kod toga, imamo još minut vremena. Može. Da li ste ti i Jovana uspjele da skinete magiju od Baba Zejne sa Uroša? Očekujemo 13. s obzirom da je 13. Povezan sa tim stvarima, februara, tako je, da nam Zejna pošalje neki poklon u znak zahvalnosti. Da, mrtva sam ozbiljna. U znak zahvalnosti, kako smo skinuli magiju sa Uroša, koji je bio totalno omađijan od strane Anele i njenih bližnjih, kako sa moje tačke gledišta. Prema tome, Darko, ja mislim da smo Uroša prosvetlile i da je to rešeno. Mislim, vidi, da ti kažem nešto. Jovana Cvijanović je meni top i samo da kažem, niti je moj poltron, družimo se, prirodno je. Vidjet ćemo da li će proći kao slađa blinda ili ne. Hvala ti, Majo. Vraćamo se nakon tebe.